Da, mi smo u novembru, a novembar se od pre 10 godina zove i Movember, što je u stvari složenica od dve engleske reči. Mustache, brkovi, i novembar, pa je ispalo Movember. Ono što je oktobar za žene i borbu protiv raka dojke, to je novembar za muškarce i borbu protiv raka prostate i drugih muških bolesti, i tada muškarci puštaju brkove i na taj način daju svoj doprinos podizanju svesti o raku prostate. Sa mnom u studiju Dragan iz Buđenja, evo pijemo kafu i baš pričamo o ovoj akciji. Pa Dragane, šta kažeš ti na ovaj Movember? Ja mislim da je ovo super akcija zato što ja bih i preveo ovako u Srbiji, čuvam svog brku. Ako hoćete da vaš brka da vam duže traje, onda Movember je skrenuo pažnju na tu činjenicu da muškarci posle 40. godine moraju da odu na taj pregled. Jest neprijatno, jeste onako malo već znak da ste došli u zrele godine, ali taj pregled koji traje nekoliko minuta mnogim muškarcima može da spase život. Dobro, puštaš li ti brkove u novembru? Uvek kada Goca ode na put, ja obeležim to tako što se ne brijem, ostavim brkove. To je neki znak moje tuge, želje da se ona vrati i tako. A brkovi su kod muškarca znak da je odlučio da napravi neku promenu u životu. Ne, da se zaposliš, upišeš fakultet, se prekineš neku vezu, započneš novu, prestaneš da pušiš ili tako. To je uvek znak, kao i frizura, ali brkovi su odmah se vidi, a brko je nekako ne može da bude loš čovjek. Jeste. To je od malena, kad su nekog uvek komšiju zvali brko, to je bio neki fin, domaćin, kulturan. Ja kad idem negde gradskim prevozom, i poslušao sam davno sam dobio taj savjet, kad čekate gradski prevoz pa nailaze dva autobusa, uvek ću da uđem u onaj gde šofer ima brkove. Znači da je čovjek odgovoran. S brkom u bolju budućnost. Jeste, oni su uvek onako neko mece dobrići. Sad recimo, imaš li ti podršku žena kad puštaš brkove? Pa nemam uvek podršku žena. Žene vole one brčiće koji su kao na početku, to im kao valjda kao neki italijanski dizajn. A ima jedna faza kad brkovi su malo neprijatni jer te svrbe, dok onako malo dobiju na volumenu i da ti malo izrastu, posle toga krenu da te malo golicaju. Ali kad se pogledaš u gledalo uvek se nasmeješ i daju licu neki čudan izgled. Ja konkretno izgledam ko turski taksista ili kao meksički gangster, otprilike tako. Znaš, nemam onaj Saddam Hussein brkove, nego više ovako ili Mehiko ili ovo dole turski serije. Ne Sulejman, nego ovaj moderni. Ne, stvarno izgledaš kao jedan Mohikanac. Hvala Dragane. Kažu što drži duži brk, to veća volja, i to je slogan 10. jubilarnog Movembra, tako da odložite brijače i puštajte brke, a kažu da bi žene mogle da učine isto kao podršku svojim muškarcima, mada možda je bolje da prvo pitate vašeg muškarca da li želi baš takvu podršku. Kuća dobre muzike.